Dobrodošli u podcast Ona. Ja sam Mija Pešić, a u ovom podcastu bavit ću se uspešnim ženama iz Srbije i regiona. Ženama koje žive svoje snove, rade ono što vole i jako su uspešne u tome. Ugostit ću žene iz različitih oblasti i razgovarat ćemo o svemu, od posla do porodice, od ljubavi do zdravlja. Pričat ćemo o uspehu, njegovoj formuli, potrebnim veštinama i izazovima do njegovog ostvarenja. Želim da podelim sa vama njihove priče, savete i iskustva sa ciljem da podržimo druge žene, da razviju samopouzdanje i da budu najbolja verzija sebe. Daćemo vam inspiraciju i motivaciju, da preduzmete akciju i da živite svoje snove. Pridružite mi se na putu ka uspehu. Stvarno, nije to sad onako kao jedna divna, magična priča, ja sam prestala da radim, odlučila sam, bit ću preduzetnica. Ne, ja nisam imala pojma šta ću odatle i kako ću da nastavim dalje. Meni je dobra stvar što sam ja u te preduzetničke vode ušla kao devojka. Znači, pre nego što sam postala supruga, pre nego što sam postala majka, što je još bitnije, jer onda nisam imala neke bojazni u smislu sad da li ću ja imati za svoje dete ili da li ću ja moći sad da preguram ovaj mesec. Nemojte me držati za reč, mislim da je to rekla Mira Bobić, kad je rekla sloboda je kad kažete ne treba mi ovih 200 eura. A ja sam mislila kao sloboda je kad uzmeš svakih 200 koji ti se ponudi i radiš kao konj, jer onda imaš puno novca i onda si slobodan. Ja sad moram da naučim, znači da na tom prvom sastanku, ako vidim da je luda osoba, znači da ne pokušavam da ja promenim ludaka, a to imala sam tendenciju, znači imala sam kao vidim da je prekomplikovana osoba, a ja kažem kao, ma ne, dobro, ja ću to, ja imam te veštine, ja ću se snaći. Slušam, ja sam stvarno pakao za dogovor. Ja znam, ali kad sa mnom krenete da radite, vidjet ćete, to je blagostanje. Ali ja imam 1000 uslova dok se ne dogovorimo. Moja današnja gošća je divna majka, odlična supruga, uspešna preduzetnica. Ona je neko ko bez problema napuni dvoranu doma sindikata, nije pevačica i nisu došli na njen koncert, već ih sve zanima šta to ona želi da kaže. Ona je vlasnica digitalne agencije The Dream Maker i pobornik je low toxic života. Ova super žena je Aleksandra Bezmarević-Stević. Aleksandra, dobro mi došla i hvala što si pristala da budeš gost u mom podcastu. Hvala tebi na ovakvoj najavi, niko mi nije ovako najavio. Kad kažeš kao divna majka, ja sve ramišljam, pitajte decu. Odlična supruga, pitajte supruga, da li tako? Ali hvala ti svakako. Da, to je ovako negde moj utisak i verujem da je to tako. Nadam se. Mislim da sve mi, mame, supruge, drugarice, ćerke, da svi mi u svim tim ulogama želimo da blistamo, pa se i ja nadam da je tako. Možda nekim danom manje, nekim više, ali idemo ka tome. Da. Tebe najviše znaju sa Instagrama i nekako tu si, ja mislim, najuticajnija kod nas u našoj zemlji, na društvenim mrežama. Ma ne, ja se ne bih složila. Dobro, ti se ne bih složila, ali opet moje mišljenje, skromno, ali i većine, i tvoji pratioci govore o tome i nekako znam da tvoj story gleda preko 50.000 ljudi. Pa ne baš, nije 50.000, znači meni je negde prati 82.000. Da, ali gleda nekih 35-6 hiljada story, da, bude to nekada i više kada su neke teme koje su interesantnije ili prosto kada neki video povuče, ali ja se onako interno šalim, kao što si ti pomenula, ja ne znam da pevam, a kao neko ko je ekstrovertan i tako, takva osoba, volela bih da znam, i onda se ja šalim, pa dobro, možda ne znam da pevam, ali ono, pričam pred punom arenom, pošto arena valjda prima preko 20 i nešto hiljada, pa ja svaki dan bar nešto na storiju. Tako je, pa svaka čast, i to znači da jesi uticajna. Da, verujem da jesam, najuticajnija teško, ali... Pa, jedna od. Da. Nemoj da budeš skromna. Dobro, ti budi, ali mi ćemo da prijavimo. Jasno, pa da. Ali, možda, ne znam da li svi znaju, ti si preduzetnica, imaš svoju digitalnu agenciju, i kada si se ti odlučila za preduzetništvo? Pa ja sam se odlučila za preduzetništvo, sada ne mogu da setim tačno koliko sam imala godina, možda jedno 24, 5, tako nešto. Radila sam pre toga u multinacionalnoj kompaniji, bila sam dobar radnik, imala sam dobre rezultate i tako dalje, mnogi mi se stvari tamo nisu dopadale i onda kada sam odatle otišla, razmišljala sam šta je to moj sledeći korak. Stvarno, nije to sad onako kao jedna divna, magična priča, ja sam prestala da radim, odlučila sam, bit ću preduzetnica. Ne, ja nisam imala pojma šta ću odatle i kako ću da nastavim dalje. I onda sam korak po korak
uvidjela da bi to mogao da bude digitalni marketing. Zapravo, ja sam neko ko je mnogo volao od uvek da pohađa različite kurseve, edukacije, od kursa šivenja do, ne znam, NLP-a, pa sam išla na taj kurs digitalnog marketinga kod danas mog prijatelja Milana Maglova i onda sam u jednom momentu dobila ponudu od jedne poznanice, da li bih htjela, pošto sam završila taj kurs, da joj pomognem oko društvenih mreža. I ja sam to radila, a u isto vrijeme sam paralelno razmišljala šta je to moja karijera, gde ću ja sad da nastavim dalje. Ja sam radila kao biznis trener, odnosno trener prodaje i uopšte nisam mogla da se vidim koji je sledeći stepenik, koji je sledeći korak. Ali to vam je ono kao kad imate nekog najboljeg prijatelja, ceo život pored sebe i onda ne primetite u stvari da je on čovek vašeg života, zato što ne gledate. Tako ja nisam gledala taj digitalni marketing, nego sam to raduckala onako sa strane, a razmišljala gde je moja karijera, šta će to bude. A ona je tu? Da, ona je tu. Tako da onda sam shvatila da tu se pitaju za preporuke, jao, pa lepo vam radi, ko radi, pa hajde ovo, pa se razvijalo iz klijenta u klijenta i tako dalje. I taj portfolio je rastao i onda sam ja odlučila da u stvari baziram svoje poslovanje na toj oblasti u tom trenutku, pa ćemo vidjeti gde će to da nas dovede. Tako da, me verujem da smo danas mnogo više relaksirani u smislu biranja profesije, jer kao, sećate se, nekada je bilo izabereš profesiju, onda sediš u toj firmi 35 godina, 40, koliko god. A danas mislim da je to malo drugačije. Ja bar nemam sad taj teret u smislu da ću morati ovim da se bavim i za 10 godina, ne znam. Vidjet ću gde me povede. Da. A kada si se odlučivala za sopstveni biznis, da li si imala podršku od porodice, prijatelja u tom trenutku ili je bilo ono, ma deće ti to da radiš? I baš to, što ne nađeš siguran posao, to plata, radno vreme, ne brineš o nekim stvarima? Da, ja sam, znači pre nego što sam otvorila digitalnu agenciju, ja sam pre toga imala taj moment. Moj tata i dan danas pati što ja nisam na RTS-u, radila sam tamo kao klinka i on kad god bude neki konkurs, on kao sine, ali konkurs. Ja kao tata, ali meni ide fenomenal. Nije ali konkurs RTS, kao, znaš, to je pojam. Što i neče, prosto moj tata ima 80 godina, tako da ja, on je prosto negde ostao u tom vremenu. A s druge strane, moram da priznam sad ovako kad se vratim, nisam ja nešto pitala sad da li mene nešto podržavaju u tom trenutku. Što me sad onako oduševljava, obzirom da shvatam, bila sam stvarno klinka 24-25 godina, ali ja sam, dosta sam prodorna. Ja kad u nešto verujem, ubedim ja ljude oko sebe. Isto to što se danas vidi i po mom Instagramu negde, to je delovalo kao logičan sled. Ja kad u nešto verujem, ja ću to vama da objasnim da to vi morate isto da razumete. I da je to isto vama važno. E, tako sam ja isto za tu moju firmu. Ali nisam imala te kamen spoticanje u smislu da mi neko kaže, e, ovde sad, ovo ti je baš bez veze ili nemo ili tako dalje. Da li je to što su verovali u mene ili što ja baš nisam neka osoba koja bi to baš slušala mirno. Ja bi se isto suprostila, pa ljudi ne ulaze sa mnom u raspravu. Ide, evo, pusti budalu, nek ide ona svojim putem, ali to se isplatilo na kraju. Tako da, meni je dobra stvar što sam ja u te preduzetničke vode ušla kao devojka. Znači, pre nego što sam postala supruga, pre nego što sam postala majka, što je još bitnije, jer onda nisam imala neke bojazni u smislu sad da li ću ja imati za svoje dete ili da li ću ja moći sad da preguram ovaj mesec, nego sam ušla kao devojka, što i svima savjetujem da štede kad krenu da rade, da imaju neki štek. Ja sam imala stvarno u tom momentu štek kad sam prestala da radim i mogla sam sebi da obezbedim i da mi propadne taj biznis. Mislim, da imamo čega da živim. Ali dobro, nije propadno. Bravo. A sad majka si, da. I sad si ozbiljno i u tom poslu i sve više nije početak. Da. Kako je biti žena, majka i preduzetnica u Srbiji? Ja, ovo pitanje se postavlja bezbroj puta, a moj odgovor toliko zavisi od trenutka u kome pitate, jer, na primjer, evo, sad su mi deca bila bolesna. I onda kada vi ste s decom u kući, imate svoj privatan posao, pa sad morate da ih čuvate jer oni ne idu u vrtić, pa i vas zakači virus, što se može čuti po mom glasu trenutno da sam poluprehlađena, onda pomislite, ovo je nemoguće. Stvarno je izazovno. A onda u nekim drugim danima, kad opet sine, sunce, svi su zdravi, deca u vrtiću, ja stignem da završim mnogo stvari, pa onda uspem i da se organizujem, da otputujem u toku radnog dana s decom, zato što po Bogu posao mi to daje, moj šef mi je najbolji, to sam ja. Onda vam to deluje kao wow. Tako da ja nemam neki tu sad kao konačan odgovor, ovako je, uvek bi bio moj izbor i dalje kad bih
isto imala priliku da biram, ja bih se odlučila za preduzetništvo, zato što mi daje neku vrstu slobode, u smislu slobode i da napredujem ako želim, slobode i da se zaustavim ako želim, slobode i da kažem ne radim s tom jer mi se ne dopadaš, što ne možete kad ste u tuđoj firmi. Ja sam imala priliku da se bezbroj puta susrećem s nekim ljudima s kojima ne bi reč progovorila, s njima morate da radite jer kao dodeljeni su vam tu, a ne da nisu moja šolja čaja, nego nisu nivo, ne razgovaramo na istom nivou, a morate da ih trpite, e ovde ne morate, i onda meni to daje malo tu slobodu koja je stvarno veća od svega. A s druge strane, ima otežavajućih okolnosti. Prosto ja sam se kao žena preduzetnica, dva puta sam bila u drugom stanju, dva puta sam se porodila, vi znate kako to sad funkcioniše kod nas u zemlji, vi nemate pravo na porodiljsko, odnosno imate neko pravo koje je bolje da ne iskoristite, ja nisam ni prijavljivala da sam se porodila zato što mi se više isplatilo da radim. Mailove sam slala iz porodilišta, prosto negde, ali ja sam valjda taj tip koji sve gleda s vedrije strane, pa sad ne moram, neću da ono kukam svoju tužnu priču. U suštini, to me negdje držalo dobro da se osjećam posle prvog porođaja. Retko šta mi se, dobila sam jednu ogromnu obavezu, znači oko deteta u kojoj se vi ne snalazite, a kad ste štreberka po opredeljenju kao ja, onda shvaćate da vam je teško, jer kao navikli ste da ste dobri i da plivate u svemu, onda vam dođe jedno dete sa kojim vi niste baš sigurni kako se radi, šta se radi, pa čitate, edukujete se, a u isto vrijeme vam ostaje sva količina obaveza koju ste imali i pre nego što ste dobili dete. Ali me je to držalo nekako mentalno zdravo, jer sam imala komunikaciju stalno s ljudima, osjećala sam se korisno, nisam se osjećala da se toliko toga promenilo. E tek sada kad imam dvoje dece i kad se ovako odmaknem i pogledam, na primjer, period kad sam imala 26 godina, dok nisam imala decu, pa sada evo imam 33, imam njih dvoje i posao, pitan se, kako sam mogla ikada da kažem da sam u gužvi pre toga, ali valjda je to normalno. Da. A koji savjet imaš za žene koje žele da se upuste u preduzetništvo? Pa ja iskreno verujem da je preduzetništvo najbolja moguća stvar koja može da vam se desi. Ako ste tip za to. Znači, vi morate da budete neko ko je samo motivator, znači ko će sam da se motiviše, što se kaže, ujutru nema ono ću da ustanem ili da odustanem, nego ustajem, guram dalje, imam energije za tako nešto, snage, želje, volje. E sad, ima divnih ljudi, vrlo sposobnih, ali koji vole da pod nečijom palicom rade i bolje se osjećaju i da taj moment te ogromne odgovornosti predstavlja jedan veliki teret, i ja stvarno mislim da preduzetništvo onda nije najbolji izbor za njih. Barem možda ne u tom trenutku dok se možda ne osnaže da malo drugačije gledaju na stvari. Ali ja volim. Ja mislim da se to vidi kad pričam. Ja stvarno verujem u to. Pritom, možete da organizujete poslovanje onako kako vi želite. Ja sam, na primjer, imala problem sa tim u prethodnoj firmi što me nerviralo zašto ja sedim do 5, ako završim do 3. Ako sam ja produktivnija, što ja glumim da radim 2 sata? E, ja, na primjer, sam to odmah rekla, to neće tako biti kod mene. Znači, kod mene će biti tako da možda radi kogad hoće, znači, rok je taj da se nešto preda, i radi se sve, znači, sve se radi po projektima, i rok je taj da se nešto preda, da li ćeš ti da radiš od 2 ujutro, da li ćeš, ako si završio, idi na Adu, sedi, sunčaj se, radi iz kafića, isto nemamo lokaciju, meni je to bilo, to je sad normalno, ali pre korone to nije zvučalo ljudima normalno, uvek sam kad o tome pričam, kao stvarno, kao nemate kancelariju, mi kao ne. Ali sada mi je nekako to, većini ljudi deluje kao jedan normalan sled okolnosti, ali eto, birate, negde imate mogućnost kao preduzetnik da birate stvari koje želite, koje ne želite, da to krojite negde po svojoj meri. Kao kad se uselite sami prvi put u svoj stan, bez obzira da li je izrentan ili je vaš, nije ni važno, pa onda kažete, evo ja sad imam prvi put priliku da biram šta će se ovde naći na policama i kako će izgledati i šta će biti neka pravila, je tako i u preduzetništvu. A kako biraš tvoje saradnike i ljude koji rade s tobom u agenciji? Da, ja ne znam kako ih biram, ali ne znam da se ja sa svima njima na kraju združim i da sam i tako na ekipa koja se ludo zabavlja. Dosta ljudi je prošlo kroz agenciju, neki su mijenjali karijere, neki su jako napredovali, otvarali svoje agencije i tako dalje, i meni je negde
drago da mogu da kažem da je to bio kao neki mali rasadnik nekih super talentovanih ljudi. Ja imam par stvari koje su mi jako bitne kad s nekim radim. To je prvo da radimo kako treba posao. Znači, tu sam prva. Ali to mi je, znači, to je ulaznica. Ulaznica, da. Da, a onda ja volim da je to nekako opušteno, da se mi zabavljamo, da nam bude okej. Ja stalno pričam, evo, Sandra koja je meni desna ruka u agenciji, mi se toliko zajedno smejemo. Da samo kad se setim tih momenta, to nam vozimo se od snimanja do snimanja, od kola do kola, od sastanka do sastanka, mi se toliko dobro zabavljamo da mislim da se to oseti i meni to preduslov. Jer, kako sad to da kažem, ali... lako je raditi posao ozbiljan. Imamo poslov. Mnogo je teže kad uđete s nekim malo, pa se zbližite, pa možda vas povredi nešto, pa ne znate kako kažete. Ja nekad pomislim, što je ovo trebalo? Zašto nisam bila official sa svima i kao to? A onda shvatim, u stvari, ja sam pre nekoliko, ajde možda mesec i po dana, popunjavala neki formular u teretani, krenula sam u teretanu, i bilo je pitanje koliko vas posao stresira od 1 do 10. I sad, verujte mi, ja bih u prethodnoj firmi odgovorila 15. Znači, ja sam plakala svaki dan po povratku iz firme i puna entuzijazma vozila sutradan, a ja sam bukvalno rekla nula. Nula mi je stres. I mislim da je to jedna ogromna sloboda koja vam donosi preduzetništvo, a opet kažem, ne donosi vam u početku. Jer ja sam u početku, kogod da dođe, i klijente te biramo. Mm-hmm. Znači, to mi se kogod... zanima, kako biraš te i klijente s kojima ćeš radiš? Nama, kad klijenti dođu na razgovor, ja sam u početku, moram da priznam, kao verovatno i svako kome je bilo važno da negde proprati neku dinamiku rasta koju je zamislio i tako dalje, ja sam bila, kogod da mi se ponudi, ja kažem, fenomenalno. Može. I onda čujem jednu super rečenicu, nemojte me držati za reč, mislim da je to rekla Mira Bobić, kad je rekla sloboda je kad kažete ne treba mi ovih 200 eura. A ja sam mislila kao sloboda je kad uzmeš svakih 200 koji ti se ponudi i radiš kao konj, jer onda imaš puno novca i onda si slobodan. A u stvari ne, zato što tebi nekada od neke, moram reći ovako, lude osobe, taj novac ti je u stvari veća dara nego mera. Znači, više ćeš živaca da izgubiš, nasekirat ćeš se vremena i svega mogućeg, svih mogućih resursa, nego što će tebi taj novac da znači. Tako da, ja sam u početku stvarno bila onako, kogod nam priđe kao agencija, sam kao, mi ćemo nam damo sve, radimo, vredni smo, predstavljam se, trudim se, pokazujem šta sve možemo, portfolio i tako dalje. Ja sam u jednom momentu samo povukla ručnu i rekla stop. Ali imala sam situacije koje su me toga navele. Nisam ja došla kao opametila se, nego su me toliko izjahali neki ljudi da sam ja bukvalno rekla, ok, ja sad moram da naučim, znači da na tom prvom sastanku, ako vidim da je luda osoba, znači da ne pokušavam da ja promenim ludaka, a to imala sam tendenciju, znači imala sam kao, vidim da je prekomplikovana osoba, a ja kažem kao, ma ne, dobro, ja ću to, ja imam te veštine, ja ću se snaći, ja ću to, ući ću ja pod kožu, bit će to sve okej, okay, naučit ću ih, jedu, znači neću. Mm-hmm. Evo sad vam gledam, znači neću. Niste uvinkli negde drugde, ja za to nemam živaca ni vremena. S druge strane, loši su vam rezultati sa tim klijentima. Zato što, znate šta ja kažem, kad ste u marketingu i kad ste neko ko se oslanja na kreativu, vi kad imate klijenta koji vam veruje, vi onda možete da se opustite, da izmaštate, da date prosto oduška toj ideji. Tako je. A kada imate klijenta koji vam stoji nad glavom i bude u fazonu neću tako, neću, i vi onda ne smete, vi onda idete u neki kalup koji će da neki rezultat, da će da neki vrhunski, pa neće, zato što neće ništa što je obično da vrhunski rezultat. Znači, morate tu da izađete malo iz ono, out of the box. Tako da, u suštini, ja učim sada godinama da procenim lepo i da u stvari ne čekim da procenim, nego da poverujem tom svom glasu i da se zaustavim i da kažem, Aleksandra, nemoj rešavati. Znači, neko ako ima u sebi 1000 pitanja, bojazni, nervoze, ne znam, možda i previše želje da kontroliše svaki segment poslovanja, kao da vam, kad odete kod frizera, pa valjda pustite frizera da vam kaže koliko treba da se skrati kosa, pa onda može sugestija dve, a ne da mu stojite i kao toliko, ovoliko, pa nemaš dobru frizuru na kraju. Tako da ja to jako dugo godina vežbam, sad sam već to doktorirala, što se kaže, dobro nam ide, ali sad mi dolaze super ljudi. Jer valjda kako isfiltrirate. Tako je.
onda više nema, da, i pošto nama najviše ljudi dolazi na preporuku od postojećih klijenata, vi kad imate jednu bazu ludilo kvalitetnih klijenata... I oni dovlače tu istu energiju i te ljude. Da. I onda je to sreća. Jeste. Da. A šta je za tebe definicija sreće? Ja se uvek šalim kako to u Americi, kad kažete kao, mislim, naš prevod, mi prevodimo sreća i kad imaš sreće kao kocka ili ne znam, pada ti nešto s neba, imaš sreće, a i sreća kao ta unutrašnja sreća. I mi zbog toga mislim da smo potpuno poreme, pošto nemamo dve reči za te stvari, to su bukvalno dve različite stvari, mi tako mislimo kao sreća je nešto tamo imaginarno i tako dalje. Ja verujem da je istinska sreća u tome kad se vi ujutro probudite i radujete se tom danu. Kakav god da je, mene isto mrzi da ustanem, deca me bude prerano, ali imam nešto što me vozi taj dan. Sreća je da možemo da budemo prisutni u trenutku, što je tako izazovno i tako zvuči banalno kao, pa mislim, prisutni. Pa nismo. Meni je to životni cilj. Ja pričam s tobom, pa da, naravno. Ja pričam sad s tobom i razmišljam kao, ne daj Bože da me pozovu iz vrtića, da li ću ja čuti vibraciju? Mislim, na primer, stvarno sreća je kad se igrate s decom, zato ja hiperproduktivno se trudim da budem u to svoje neko vrijeme kad su deca u vrtiću, kad se igrate s decom, da ne razmišljam kao ja, ostao mi ovaj rep, ovi repovi od posla, a teško je da vam ne ostanu, malo je vremena. Ne znam, ja suštinski smatram za sebe da sam stvarno srećna i ispunjena, zato što sam negde sa sobom okej. U smislu, ja kad vidim da nisam baš na nivou u kom bih voljela, ja onda izdvojim neko vrijeme, nebitno, sat vremena, dva, koji god naredni dan stignem prvi da imam taj neki luft, izvojim vrijeme i sednem i budem u fazonu šta nije u redu. Znači šta sad meni unutra smeta? I sad ovo zvuči kao luda, ja razgovaram sa sobom, ali iskreno mnogo pomaže. Ja to bukvalno uzem kao projekat. Zato što gledajte, meni kad bi dete bilo neraspoloženo, ja bi moje dete pozvala i rekla, e, šta ti je, nešto vidim danima da nisi okej, ajde vidimo šta je to šta ti smeta, ajde da rešimo, kaži mi, pa kad mi kaže, pa ajde da vidimo, pa kako ćemo, a što mi to sa sobom ne radimo. I onda ja tako imam sa sobom jednu stvar koju radim, sad ću probati da vam objasnim kako to izgleda, pošto je jako korisno, ne znam da li ću uspeti ovako bez crtanja, ali ja sam to na gomili edukacija čula kao da jedan točak se nacrta. I sad bukvalno zamislimo kao da nacrtate picu, znači podelite na parčiće, koliko vam treba, nije važno. I onda u svako to parče pice upišete kao jedan segment životni, tipa, može da bude partnerski odnos, deca, finansije, karijera, lični razvoj, zdravlje, zabava, prijatelji. Znači, šta su to neki segmenti koji su vama važni u životu? I kad podelite. I onda uzmete, kako je ovako, znači taj krug, i ja se zamislim da je ovako kao trougao pica, bojite od dna koliko ste zadovoljni tim segmentom. Znači, ako ste baš zadovoljni, obojite celo. Šta je poenta? Kad vi to pogledate kao točak, nijedan točak ne može da se kreće ako je sam ovakav. Znači, morate da sredite. E sad, nikad vam neće biti sve za 10, a i bilo bi dosadno. Realno, šta biste onda radili na tom sastanku? Onda bi opet bio neki problem. Ali, ja volim da vidim, na primjer, kada se tako osjećam loše, onda pomislim, pa da, naravno se osjećam loše, što se uopšte ne zabavljam. Na primjer, nemam nikakav izvor zabave, znači sve mi je posao, deca, kuća, edukacija neka i tako dalje. Gde mi je tu zabava? I onda pomislim, ok, ako ja sad popravim segment zabave, pa na primjer šta to može da bude? Mogu da odem u pozorište, na primjer. Nešto što ja volim, ne mora to da bude za vas. Mogu da izađem, nije bitno. Mogu da pozovem društvo na neke društvene igre, šta god. Da li će to da utiče na još neki segment da mi poboljša? Pa kažem, aha, pa utiče na prijatelje ili utiče na partnerski odnos, mogu sa suprugom nešto da radim. I to mi nekako pomaže da se posložim, to mi nekako me samo reguliše, a mislim da u današnje vreme kad imamo milion obaveza i kad nismo u trenutku, ja nisam u trenutku, meni je stvarno sreća kad jesam, ali to je tako retko, jer ja sam uvijek 5 koraka napred, šta je beše sutra, gde treba zakasnije, ili ovo treba schemijsko, ili ovo ovako, ili ovo ovako, deca, projekat, znači 1000 stvari. Možete da vidim gde sam. Gde sam i šta ja mogu da popravim odatle? I nekad, na primjer, moj segment koji je uvek bio u vrlo kritičnom broju poena, ajde tako da kažem po tom bojanju, jeste bio ta neka briga o svom fizičkom zdravlju. Znači, ja niti sam trenirala, sad sam krenula posle 1000 godina, ali nekako mi tu nije bilo vremena za to. I bilo mi je okej da mi to bude malo, jer sam imala segmente koji su mi važniji. A onda mi je u jednom trenutku sada postalo jako važno. Godine.
Sve znam, da. Ranije smo to crpili iz neke druge, tako je. A sad mora da se vodi o tome računa. Pa da, moram, jer nemam snage. Znači, meni nije do fizičkog izgleda. Ja kažem, ja stvarno nemam sad drvo da kucnem. Evo. da kucnem. Ali mene Bog pogledao da je izgledao stvarno kao da vežbam. A ne vežbam. Ali me Bog nije pogledao da nemam snage. Znači, ja osjećam da ja kad uzem moje dete i treba da ga popnem jedan sprat do ulaza u vrtić, da ja bukvalno mogu primiti infuziju. Gore, dolazim do daha, znači nije mi dobro. Bisnijske pripreme. Crne tačke ispred očiju, mislim, jedno sam shvatila pobogu, pa zar ja želim ovako funkcionišem, znači moram da vežbam, mrzim. Znači, teretana za mene kao ono, mučilište, ali ja sam balerina, ja sam završila baletsku školu, ja bih da igram i onda sam ja napravila sebi kao kombinaciju, idem na ples i idem u teretanu. U teretanu idem za snagu, a u ples idem za dušu. Da, bravo. Sviđa mi se, to se i meni dopada. Ja sam trenirala balet ranije. Da, jedan profesor na fakultetu je nama tako pričao, dosta je bio stariji, i on kaže, vi ste ludi današnja omladina, vi se crpite, vi mislite da možete sve, pa nije poenta da živiš ne 100 godina, nego da kad imaš 80, da se osjećaš dobro kao da imaš 30. Kao morate da ulažete u svoje zdravlje, morate da mislite o tome. A nekako kako nas tempo, to kao, ma super, mogu ja. Da, ja imam, na primjer, stvarno dosta energije i onda ja time nadomestim, možda ja ne mogu dođem do daha, ali ja ću kao posle 5 minuta da budem u fazonu sve okej, ali vi niste onda u kontaktu sa svojim telom, ja tako ne čujem moj puls, ne opipam kao koliko imam vazduh, koliko nemam, mislim, to sad neke teme koje možda nisu u skladu sa podcastom, ali stvarno mi učimo u stvari neke stvari koje su nam bile bazične, zato su nas druge poremetile. Ali sami smo krivi i ja uvek sam od onih koje prihvata odgovornost. Sama sam, sve što mi ne valja sam sama kriva i sve što mi valja sam sama odgovorna. Tako da, i to je najbolje. Najlakše kad tako prihvatite. Zato što meni to deluje u smislu kad mislim kao ja zavisi to u tuđim rukama ili znate kako, ja i supruga stalno šalimo na tu foru, imamo neke poznanike koji kao dete im je nemoguće, onda oni govore Ovan. Aha, horoskop pa, je krizi sve. I retrogradni Merkur. Da. Mislim, ja volim kad je retrogradni Merkur, kao onda mogu kao malo da ono, namignem kao to njega je. Ali generalno, zamislite koja je to sreća kada uzmete stvari u svoje ruke. Prvo vam je šok, jer pomislite i sve ono loše što mi se desilo je znači do mene. I ovo što ne znam, sam nesposobna za ovo i što sam lenja i što sam ovako, što do mene. Ali onda kad shvatite da je do vas, pa kad shvatite u mojim je rukama, da li ću ja za godinu dana da sedim s nekim i da ovako razgovaram na običnoj kafi i da budem nesrećna ili ću ja budem srećna, onda to najbolje osjećaj na svetu. Ali ja mislim da za to mora čovjek da bude hrabar, jer mnogo je lakše kriviti druge za sve nego... Pa jeste. I mislim da je to nekako, ma kriva mi je država, krivi su mi roditelji, krivo mi je ovo, krivo mi je horoskop. A prebaciš odgovornost. I kao, ma meni je super. A u stvari nije. Jeste, prebaciš odgovornost na drugoga, mada evo ja sad od mnogo pametnijih od sebe slušam da postoji sad naredni nivo. Znači kada dođete do ovog nivoa broj 1, znači broj 1 je krivim sve druge. Broj 2 je ja sam kriva, ja sam odgovorna, znači u mojim je rukama. Kažu broj 3 je ipak ništa nije do mene. Oh. Ali ja sam kao, kako, ja ne želim da pređem na taj broj 3. Ali u stvari to je, šta? Ali ne, nego zapravo, kako sad to meni objašnjavaju, ja nisam došla na taj nivo, moram priznati, možda ću nekad doći, a to je da prihvatite da ne možete da kontrolišete sve. I da budete s tim okej, okay, kao to je život. Ja sam jako teška s tim kao control freak, ali kažem, ima neki nivo iznad. A dobro je da uvek ima neki nivo iznad. Da, da ne bude dosadno. Pa da. Šta ćemo kad pređemo igricu? Ubili smo kraljicu i to je to. A šta je za tebe uspeh? Kako ti gledaš na uspeh? Joj, znači to se tako meni menja kroz godine i sad zvučim kao da imam 100 godina. Što je okej. Okay. Suprug me je pre neko veče pitao, ja moram iz tako nekih običnih razgovara da izvučem ovo. Kaže meni, jel bi ti volila da sad imaš kao, sedimo nas dvoje pričamo i sad oboje smo jako, ajde da objasnim samo slušalacima, orijentisani smo oboje na biznis, volimo, on je u svom biznisu, ja sam u svom, mi tako sednemo uče, pričamo, onako, motivišemo se i tako. I on meni kaže, da bi ti volala da imaš ono kao agenciju 50-100 zaposlenih, kao ogromnu neku firmu, zgradu. Ja kažem, ne. I on kao, kako? A sad on zna da sam ja vrlo ambicija. Ja kažem, ne. I on kao, a što? Kao, zašto? Ja kažem, slušaj, zato što benefiti koje bi ja dobila od takvog posla su, na primjer, ovoliki.
A gubici moji u životu, znači tipa vreme, ja ne bih mogla u teretani da zaokružim ono nulu za stres, nego bi morala 10 da zaokružim. Svi ti drugi parametri, oni bi meni bili oduzeti. I ja trenutno to ne želim u životu. Ja želim u svom životu, kao što sada imam priliku, a to je da utorkom u 2 idem na čas plesa. Želim da imam svoju firmu od koje dobro zarađujem, da radim s ljudima o kojima sve znam, koji su mi tu bliski, da nas je malo, da smo u dobroj atmosferi, da nemamo puno klijenata, da imamo kvalitetne, dobre klijente konstantno, ali da nije to sad neka masa. Želim da se bavim svojim Instagramom, to me jako zabavlja. Meni kažu ljudi kao, to ti je posao, jeste, kad pogledate u smislu količinu nekih obaveza ili saradnji ili ne znam, nekih angažmana tog tipa, jeste kao posao, ali ja to stvarno i dalje gledam kao hobi, jer mene to jako animira, ispunjava, zabavlja i prosto želim da imam vremena za te stvari. Ne vidim, možda bih pre par godina bila u fazonu kao da uspjeh je tamo neki milioni ili nešto tog tipa. Bože, sazrela sam. Šalim se. Ali ja stvarno moram da priznam, ja nisam neko ko kao nije mi važna zarada, važna mi sam ja srećna. Ne, meni je baš važna zarada. Ja sam shvatila, ja sam to sebi govorila, sam lagala. To sam shvatila kada sam baš volila posao na kom sam bila loše plaćena. I nije mi bilo lepo, uopšte nisam bila srećna. Mnogo su me cenili sve, ali nije bi. A pre toga sam bila dobro plaćena, ali nisu me cenili. I ja sam stalno govorila, meni je važno da me cene. Nije mi do para. E onda mi se obrnulo, ona se shvatila u stvari i do para mi je. Pa ja bi sad i jare i pare. I da me cene, i da imam novca i tako dalje. Dobar je osjećaj kada zarađujete više nego što on treba. Zato što onda možete da uzmete i da pomognete, možete da uzmete i da pravite neki projekat, možete da uzmete da radite nešto. Znači, ne morate da mislite o egzistenciji, ja to stvarno moram da kažem. I nisam neko ko je kao, ja bih voljela da imam, da zarađujem samo onoliko koliko mi treba, skromna sam, treba mi malo. Ne. Ja sam uvek od onih koje kao, hoću pre da povećam prihode nego da smanjim svoje rashode. Ali s druge strane, moram da priznam da bih voljela da negde nađem taj balans u smislu da me ne povuče, a povuče vas, vi ste kao onaj miš, onom točku, povuče vas da vam treba sve više, sve više, sve rastu više. I želje. Rezulta, i da, tako. Ali, eto, prosto, meni je Instagram moj, igram slučaja, tako se desio, nekako ne toliko ni planjer, bio je planjeran, ali ne toliko planjerano šta će sve da mi donese, doneo taj segment da ja taj neki svoj višak energije, ne moram da usmerim u, na primjer, neki poslovni angažman u smislu koji sad meni da donese novac, nego mogu da ga usmerim u nešto što je možda društveno odgovorno ili nešto što će možda da promeni neki deo mikrosveta, nije ni bitno. Pa da ja tu potrošim kao tu energiju, pa da se osjećam kao da sam nešto doprinela, da opet me nije crpelo, nego da stvarno verujem u to. Valjda kad nađete negde svoju svrhu, što ja ne mislim da kao nađeš, opet da se ogradim, ne mislim kao nađeš svoju svrhu, sad je nađem i to je moja svrha do kraja života. Tako je, u ovom trenutku sada, da. Da. Baš da sad krenemo o tom Instagramu, kažeš da si ga planirala, nisi znala kakav će uspeh, kakav ćeš postići uspeh, ali kod tebe ništa nije slučajno, ti sve planiraš. Nije. Ja sam jarac. Da, ja sam u podznaku jarac. Razumeš. Ali sam vodolija, tako da sam nosto. Ja sam vodolija u podznaku. Stvarno, da, moja najbolja drugarica je to. Jarac, da. Vodolija, ja Vodolija, Jarac. A moj suprug je Vodolija, Jarac. Eto. Da, evo, pretvorili smo se mi u astrološki podcast. Sad, kao, sad to, čekajte, sad ne, pričamo nešto drugo. Ovako, mesecu. Da, da. Ne razumijem se dalje od toga da, ništa. Ni ja, ne mnogo, ali da. Eto. Ali kažu to jarčevi, oni kao planiraju, ja. Nije kod mene, kod mene može spontano da bude neka fora, šala i tako dalje, ali kao spontano putovanje ili spontani biznis, ma kakvi, to se ne dešava. Znači, kod mene to je isplanirano. Ja sam svoj Instagram imala kao privatan neki nalog i onda sam tako odlučila, porodila sam se sa ćerkom, pa posle nekih možda 8 meseci, 7, tako ne, 6, više se ni ne sjećam, ja sam odlučila kao sad ću da pokrenem Instagram. Baš sam se tu lomila, da li ne, da. Toliko sam vaga, ali to na mene uopšte ne liči, ja obično donesem brzo odluke. Ja sam toliko razmišljala kao šta će to da mi odnese, šta će da mi donese i tako dalje. Onda sam rekla kao, evo, hoću godinu dana, 10.000 followera, pričam o ovim temama, nisu baš prekomercijalne, nisam beauty blogger, nisam fashion blogger, nisam ništa tog tipa bila kad sam krenula.
niti sam sada odmah da vam kažem, ali bila sam malo te neke nekomercijalnije teme, bavila sam se kao, ideja mi je bila, što i dan danas, kao kako žongliram između preduzetništva i majčinstva. I onda sam tu delila neke cake, trikove i tako dalje. I tako je to nekako krenulo. Ja sam ispunila taj svoj cilj od 10.000. Ja sam uvek ono, goal-oriented, kao volim da imam cilj ispred sebe, pa da idem ka tome. Sad trenutno nemam nikakav cilj. Imam u stvari, lažem, imam neki minijaturni. I onda sam postavila to i kao krećem u priču. I nisam ja sad kao krenula zbog toga da bih ja zaradila. Znači, ne mogu da kažem da nisam ni bila ni gadljiva da zaradim. Znači, nisam ni kao ja opala sam u nesvijest. Ne. Ali mi je nekako cilj bio kao tih 10.000 followera. Kao ako ja ne mogu da okupim za godinu dana 10.000 ljudi da prati ovo što ja radim, znači zatvori Instagram. E, ali meni taj Instagram donio 1000 drugih stvari na koje ja nisam računala. Jedna od stvari je bila ta, na primjer, što sam ja kao influencer u jednom momentu mogla da shvatim drugu stranu priče. Što je mnogo značilo meni kao agenciji. Jer mi kao agencija, kada angažujemo drugi influencer, imamo klijenta, imamo influencera i mi sad pravimo angažman između njih. Znači, klijent traži neku kampanju, mi osmislimo ko bi to bio, povežemo ih i tako dalje. I to je stvarno lepo radilo. Ali kad vi imate tu percepciju, kako je influenceru, šta njima smeta, šta daje bolji rezultat, na šta reaguju pratioci, što vi možete da vidite samo kada radite to iz prve ruke, onda imate bolje rezultate. I mi smo se zato baš od ove godine preusmjerili potpuno na influence marketing, mi više ne radimo content, ništa što smo radili tog tipa, tako da smo samo na ovo usmjereni i to nam lepo ide i mene to jako zabavlja, to daje jako dobre rezultate, tako da Instagram donio meni tu spoznaju, donio mi jako puno ljudi koje sam upoznala, donio mi jednu drugačiju predstavu o ljudima, jer vi kad živite u Beogradu u nekom svom udarih mikrofon, tonac će me staviti. Kad živite u Beogradu u nekom svom mikrookruženju, vi onda imate prosto negde svest da svi misle kao vaša mala grupica ljudi ili da cvete izgleda tako, a onda kada vas prati više ljudi, pa kad dobijate poruke, pa kad dobijate neke možda drugačije predstave o nekim stvarima, u neka pitanja o kojima niste razmišljali, onda malo proširite te svoje vidike pa vidite u stvari kako izgleda svet i van Beograda i van možda vaših godina. Imate priliku da prosto malo bolje pogledate, ajde da kažem, Srbiju, mada i negde i region. I to mi je, na primjer, donio mi je nešto što ja mnogo volim, a to je statistiku, volim da vidim kako, kad šta ja objavim, kako ljudi reaguju, kad više kliknu, kad manje kliknu, kakav način predstavljanja nekog proizvoda, usluge, priče, im legne više, legne manje, mnogo stvari, tako da ja nisam do sada nikad pomisla, jesam jednom, kao šta mi ovo trebalo. Da se vratim opet na tvoj Instagram profil, gdje nalaziš ti inspiraciju? Jako si kreativna. Ali ja, na primjer, nisam nigde primetila kod tebe da kopiraš druge videe, to jest šta drugi ljudi rade, pa kao sad ću ja to isto da snimim, samo neki drugi lik. Da. Dobro, ja ne mislim da to ljudi kopiraju, u smislu mislim da to sad neki kao trend, da svi snimaju na neku muziku, iste neke forice i tako dalje. Ja sam u nekom momentu probala to da uradim kao par puta, nije to loše prošlo i tako dalje, ali nekako, pričali smo pre nego što smo počeli da snijemo, ja volim tu montažu i to, to vam ne daje neku slobodu, nego ima prosto šablon po kom se radi. Ne znam, pronalazim inspiraciju u ljudima koji me prate i sad zvučim kao pevačica, kao kad moja publika reaguje. To je to. Ali ne, šalim se. Nego vidim na šta reaguju. Naprimjer, evo sad sam skoro objavila neki video koji ima pola miliona pregleda i ima bezbroj komentara i toliko poruka u inbox, reč je o nekim krpicama ekološkim. Nije ni važno. I sad ja sam shvatila, u stvari ja sam uvek želala da snimim jedan video koji je taj top shop varijanta. Znači, hoću da vam pokažem proizvod kako radi. I sad vidjet ćete ko malo obrati pažnju na montažu, tamo ima milion različitih kadrova. Znači, to nije sela sam ispred kamere, snimila sam, nego milion kadrova ukombinovanih, blizu, daleko, zoomirano, odzoomirano, različitih. I htjela sam taj neki predinamičan video. Zbog sebe. Meni je to bilo zanimljivo. To je toliko dobro prošlo da ja sad evo već treći video koji snimam, razmišljam kao hoću tu dinamiku kadrova, kao to mi se dopada, to je u stvari to. I, na primjer, bežala sam od tih nekih kao konkretnih predstavljanja nekog proizvoda ili nečega, zato što sam kao, ne volim to reklamčuge i tako dalje,
ali ovo je stvarno dobro. I sad, na primjer, par nekih stvari umeđu vremenu se pojavila, neka aplikacija za mogućnost da izbjegnete aditive u radnji, znači da ukucate koji su aditivi i da sad vi vidite odmah na aplikaciji, ne nosite svesku i tako dalje. Ne ravišam, kako mogu to da snim, kako to može da bude dinamično? I prosto pratim šta se publici sviđa. Nekad, kada ja listam kroz društvene mreže, pa vidim neki video, pa pomislim, aha, više ova muzika, mogla bih na to nešto da snimim. Ja volim dosta know-how, znači u smislu da vam pokažu kako se nešto radi, neku caku, te stvari volim. Ne bih volila se pretvarim u tu osobu koja sad deli kao samo tips and tricks, a plašam da će to desiti. Tebi je, ti si ipak neko iz marketinga ko dolazi i prodaja ti nije strana, super si u tome i nekako logično je da budeš uspešna influencerka. Kako neko ko nema veze ni sa marketingom, ni sa prodajom, a želi da bude influencer, na šta treba da obrati pažnju? Da, razumem te. Ja mislim jednu stvar, da vi, znači taj moj background u smislu prodaje, ja sam bila trener prodaje, nije meni donio rezultate da ja budem dobra influencerka. Meni je donio taj background meni zapravo donosi rezultate da klijenti budu zadovoljni sa mnom. Jer kada ja preporučim proizvod, on se proda. Nenormalno brzo se proda. Znam. I mislim da, ja izvini, moram se skrenem s teme, ali jedno mi nešto uopšte nisi izlazila. I ovako googlam tvoj, ono, kucam tvoje ime i rekao, ako je moj suprug uzeo telefon i blokirao te, je bio u fazonu, više ne kupuj ništa što okači. Ja stvarno sve što ti preporučiš nekako verujem ti i to je to i nikad nisam pogrešila. Ni sa tušem koji, znači ništa. I samo čekam ono ako zakasim slučajno, ne, prodalo se. Da, ali iskreno ja sam mnogo ne razmišljam, glupa sam. Ja tako objavim neki proizvod, a uopšte ne razmišljam da ga ja, na primjer, nemam dovoljno. Na primjer, imam nešto pred kraj i kao podelim link. I posle nemaš ni ti. Nemam, kupim. Znači ja sam šampon za suvo pranje bukvalno moje mami i sestri, jer nema. Ja umjesto sam se prvo opskrbila da sam uzela taj šampon. Nakupuješ za mjesec dana, pa kao? Kao, evo, druže, reklamiraj onda. Ali u suštini, šta je sad iza cijele priče? Ja sam u početku mnogo gubila para. U kom smislu? Nudi mi se klijent, ja govorim neću. Prešla sam na low toxic, to je bila jako dobra odluka životno, ali poslovno loša. Zato što mnogo više novca imaju kozmetičke kompanije koje su prosto komercijalne. I ja sam sve govorila ne mogu, im ovaj sastojak, ne mogu ovo, plastika, ovo, nemaš. Hiljadu nekih svojih problema i zašto ne želim. I meni je u jednom momentu moja mama rekla, joj sine, ti si luda. Kao pa to niko tako ne bi radio. E, a moja neka vizija koja se sada ispostavila kao tačna jeste bila ta. Znači ja ću tako pažljivo da biram i možda neću prvi godina zarađivati od toga, zato što će mi se na kraju iskristalisati i ljudi koji su kupili preko mene. Ti pratio se možda znaš eventualno dva puta. Znači prvi put, možda drugi put, treći put, pa neće niko kupiti po tvojoj preporuci. A moje, znači šta mene interesuje kao influencera? Mene interesuje da ja širim svijest na teme koje su meni važne, znači pričam mene, to je prva stvar. Druga stvar koja me interesuje mi da kad preporučim proizvod, da se on lepo proda. Tako je. Jer onda će moj klijent biti zadovoljen, on će me angažovati ponovo. E sad, šta je fora? Kad me zovu iz agencija, ja sam baš prije neki dan rekla jednoj devojci, rekao, slušam, ja sam stvarno pakao za dogovor. Ja znam, ali kad sa mnom krenete da radite, vidjet ćete, to je blagostanje. Ali ja imam 1000 uslova. Dok se ne dogovorimo. Znači, da vidim deklaracije, da proverim ovo, da vidim ovako, da vidim onako, da li će to kratkoročno, dugo, znači 1000 uslova, ali onda kada to izađe u etar, to stvarno bude kvalitetno po klijenta i bude kvalitetno po moje pratioce. Znači, ja štitim obe strane. Ja bi mogla sad da proturim neki proizvod koji bi možda bio bez veze, pa zeznem pratioce jednom, kupili bi ljudi, sigurno jer mi veruju, ali ne bi mogla sljedeći put, ja se s tim ne igram. Pritom, moram kažem, ja ne živim od mog Instagrama. Jeste, naravno da ja zarađujem od Instagrama, bilo bi ludost da trošim 4 godine svakodnevno kreiranje materijala, da kao gadljiva sam na novac. Zaradim, ali biram s kim ću da radim. Znači, biram s kim ću da radim i imam tu priliku da imam svoju firmu, odatle vučem primarna primanja, a ovdje biram. I sad, znači, vraćam se na ono tvoje prvo pitanje. Zapravo, moj taj background, u smislu da sam dobra u prodaji, doprinosi tom segmentu. Znači, ja sada, kada me prati puno ljudi, umem da isprezentujem proizvod. S druge strane, taj moj background je znao da je poverenje ključ. Znači, biram, ja neću da vam preporučim 450 krema. Niti ću da danas preporučujem, ne znam, jednu mašinu, sutra drugu. To mene izluđuje kod drugih.
prosto nekome je koncept da je beauty bloger pa treba da isproba gomilu stvari. Ja to mogu da razumem. Znači, moj profil nije tako koncipiran i prosto drugačije. E sad, da se vratim, kada neko nije u prodaji, to njemu će možda biti izazovno kada bude trebalo da predstavi proizvod, da osmisli kako će ga predstaviti. Ali to ne znači da ne može da postane influencer. Jer influencer zapravo vi postanete tako što se ljudi okupe oko vašeg sadržaja. Ako ste autentični na neki način. Meni često dolaze na konsultacije devojke, moram kažem devojke, muškarci bukvalno nikad, na temu da hoće da postanu popularne na Instagramu, da hoće da izrade sebe kao influencer i tako dalje. I onda ja kažem, ok, u kojoj oblasti? Šta, pa kao šta nudiš? Lifestyle. A čekaj, po čemu si ti specifičan, odnosno tvoje drugarice? Gde tebe one pitaju za savjet? Gde si ti dobra? Svi smo mi dobri u nekoj oblasti. Ja, na primjer, nisam neko ko će da se našminka fenomenalno za izlazak perfektno. Ne, ali sam neko ko možda može priča o organizaciji. Pa onda nisam neko ko će ne znam nešto. Ali, a gde si ti? Gde si ti dobra? Šta su to stvari u kojima ti možeš daš svoj pun potencijal? I onda ja uvek kažem ljudima, budite pametni, nemojte da date usku nišu, znači samo. Tipa ljudi kaže, evo ja umem dobro da kuvam. Dobro, ali ne može samo kuvanje. Daj malo još nešto. Znači, food blogeri su stvarno jedna posebna branša. Ali ako pričamo u smislu da li je to najisplativije da budeš samo food bloger, pa teško, retko ko se tu izdvoji. Dajte malo, gde si još kvalitetna. Pa kao ja mogu ovo. Ne pitanja šta možeš, gde si dobra. I onda pričamo o tim stvarima. Tako da ja mislim da tu sve je taj neki X faktor da ćete vi da privučite ljude ili to neko specifično znanje koje vi možete da podelite. Neko će da podeli svoje znanje, ne znam. Evo, pre neki dan sam pominjala mom Instagramu devojku koja je farmaceut i koja deli priča baš o non-toksiku, u smislu priča i koji suplementi, kako se mi suplementiramo nekim proizvodima koji su kao, imaju neke kvalitetne sastojke, a onda imaju drugih sastojke koji nam uništavaju organizam. I ona to priča iz ugla farmaceuta, ima svoje znanje na tu temu i nju prati neki 20-30 hiljada ljudi baš zbog toga. Da li se ona možda savršeno šminka? Verovatno da ne. Ali u ovoj oblasti je dobra, držite se toga. Ne trebamo sad svi sve da radimo. Znate kako ljudi krenu, imaju dobri su u jednoj oblasti, pa onda krenu kao sve da imaju što veći spektar. Tako je. Ali mislim da danas nekako mlađe ove generacije i devojčice na to gledaju kao ranije, hoću budem glumica, pevačica, hoću budem influencerka, pa po svaku cenu i kako god, ali nekako na duge staze, šta kad ne bude više tog Instagrama ili bilo što. Nekako meni je logičnije da ti to bude baš samo kanal za ono što si već dobra i u čemu si dobra i neki tvoj drugi posao, pa samo to još širiš sa masom. Pa, ili tako, ili bude nekom, imamo primjer, svetle primjere nekih žena koje su napravile svoj profil, izgradile, pa onda napravile brand nakon toga i to je isto dobar neki put. Ali biti influencer kao sad po svaku cenu, nisam baš sigurna. Sigurno da postoje ljudi koji će tako uspeti jer kao da. Guraju, ali zvuči to primamljivo. I ja kažem, radno mesto influencera uvek otvoreno. Ko došao, dobrodošao, da vidimo ko će da ostane. Znači, kad ljudi hejtuju kao baš tebe briga, snimaš po Instagramu, izvolite. Evo, izvolite, možete i vi. Znači, ja vam kažem kao agencija, mi nemamo dovoljno kvalitetnih influencera. Jer zapravo šta znači reč influencer? Osoba koja ima uticaj. To što nekoga prati 100.000, apsolutno ne znači da on ima uticaj. 200.000. Mi imamo gomilu starleta koja prati jako veliki broj ljudi koji ih prati voajerski da vide šta rade. Ali kada im ona kaže ovo je krema, ma misli da oni njima veruju. Ne, znači ne. Da li postoji nešto za čime žališ i što nisi ostvarila? Nekako mi je lepo da kažem ne, zato što kao ništa mi ne pada na pamet, a malo mi je tužno kao da ne postoji. Sad ispadam sve sam radila perfektno. Pa što da ne? Pa vrlo ti izazovno ovo pitanje, moram se priznati. Da. Pa nemam nešto konkretno. Evo, na primjer, mogu kažem, žalim za tim konstantno, a to je što previše vremena provodim telefonom. Znači, žalim što nemam vikendicu od kad sam deca mala. To mi je stvarno, samo govorim mužu, napunit će 15 godina, neće teći da budu s nama u vikendici, daj da nađemo taj plac. E, na primjer, to mi je stvarno žao, jer kao oni tako, ti znaš, imaš decu, i tako brzo rastu, ja samo razmišljam, Bože, imaću jednom momentu 15 godina i neće teti vikendom da idu s nama u vikendicu, nego će teti da idu sa drugaricama i drugarima negde. A sad im to nekako najviše treba, da. Tako da, eto, to mi je dobro, to je neki cilj i onda... A da imaš mogućnost sada da stoje bilbordi po celom svetu sa nekom porukom za žene, šta bi to bilo? Da znaš da svi to mogu da vide, svaka žena. Da.
Pa, jako ti je lepo ovo pitanje. Ja bih voljela da, da svaka žena u stvari može da shvati koliko je snage u njoj i koliko zapravo mi možemo da budemo jake. E sad se to malo kosi sa onim što ja sad vežbam, a to je da je naša nežnost u stvari snaga, a mi to nekako u biznisu uvek žene moramo prikrijemo jer ovaj, budemo zgažene vrlo lako kad pokažemo tu nežnost. Voljela bih to, a onda kad pomislim da jedno je kao imati snagu, a drugo je možda veći problem sa kojim se bori većina žena, to je da trpe mnogo toga, pa bi onda ipak se možda odlučila pre za tu poruku u smislu da ljubav ne treba boli. Ja sam u jednom momentu na mom Instagramu, evo, pa sam se nežila samo kad se setim, pričala sam o nasilju nad ženama, onda sam, stigla mi jedna poruka od jedne žene koja je opisala šta se njoj dešavalo i ja sam pitala da li smijem to da podelim. A žena je uspešno pobegla od nasilnika, ima sad novi život i tako dalje. Htela sam da podelim kao inspiraciju. Onda sam podelila i onda sam dobila toliko poruka. Sećam se toga. Da ja vama ne mogu da objasnim u smislu kada vi to čitate, da vi ne možete da verujete da se to nekome dešava. Mm-hmm. Da neko može da, ne da trpi u smislu, uopšte ne krivim tu ženu, verujem, to je jedan potpuni začarani krug, ali da postoji nek nasilnik koji će to da upakuje da kao to ljubav i da žene žive misleći da je to normalno, najčešće zato što su živele možda u primarnoj porodici gde su te roditelji, na primjer otac, takođe bio nasilnik, pa onda misle da je to ljubav, to je normalno. I ja bih voljela možda to da pošaljem svim ženama, da ljubav ne treba da boli. Da ljubav ne da ne treba, nego da ne sme da boli, ni psihički, ni fizički. Imala sam priliku zbog posla da učestvujem u raznim kampanjama na tu temu, onda jedna tema bila u stvari to psihičko nasilje koga mi nismo svesni. I trebalo da ih čitam, oni su napisali, ne znam, neke rečenice, da ih čitam svojim glasom te rečenice koje su u stvari nasilje. I oni su rekli kao, pročitaj to i sad kao gledaju kameru tužno. Ljudi, ja sam krenula toliko da plače. Jer vi kad čitate te rečenice i kad shvatite da to zaista negde na svetu neko nekome govori i da žene prolaze kroz to, da ih neko toliko gnjetava ni podaštava i da ne mogu da izađu iz tog vrzino kola, a to je opet, ono, vraćamo se na onaj početak da mi sve možemo, ta finansijska nezavisnost je u stvari najveći razlog u čega žene ne odlaze, jer one nisu nezavisne i nemaju mogućnosti kako da odu nama, institucije nisu neke sad kao koje će da, ne znam, pruže ruku i pomognu, nego prosto toliko otežavajućih okolnosti, da ja mislim da u stvari to tema koja je možda primarna u odnosu na preduzetništvo, odnosno na sve, da u stvari prvo shvatite da ne treba da trpite i da u jednom momentu, ali od bilo koga, ne mislim samo od partnera, nego i od šefa na poslu, i od prijatelja, umeju i prijatelji da nekad budu tu da malo izbaca svoju negativnu energiju pa nad tim slabijim karikama koje to trpe. Tako da ja bih voljela nekako da osnažimo devojčica pred svega, a mi ćemo osnažiti devojčice tako što budu videla naš primer. Da je, prvo ne je ne, da ne trpim ništa, da ne može niko da me ugnjetava, da ne može niko da me maltretira, da ako već se to dešava, ako sam već tu i ako već možda nisam dobro procenila, jer kao razna su lica nasilnika, da treba da smišljam taktiku kako da odem odatle. A ne da ga promenim. Nema menjanja. Samo da. Mi možemo da se promenimo i da odemo. Da. Nažalost, moramo da završimo. Meni je bilo divno sa tobom i imam još milion pitanja, ali vidjet ćemo se, sigurna sam, još koji put. Da li možda nešto postoji što si ti željela da podeliš, a ja te to nisam pitala? Pa ne, baš si me lepa pitanja pitala i baš sam, onako, se me navela na razmišljanje za neke teme, na neke teme, verujem da sad kad se budem vraćala dalje sastancima, da će onako da mozgam, aha, kao, koji bi to bio billboard za sve žene? Ovaj, tako da stvarno hvala ti i na divnim pitanjima i na prilici. Bilo mi je zadovoljstvo. Hvala tebi.